Susretom sa Vladanom Jočićem, producentom Media Pont produkcije iz Pariza, najavljujemo treću sezonu TV serijala Bez vize. TV serijal Bez vize u sledećoj sezoni namerava da radi ono što je radio i prethodnih godina, dakle da na sve moguće načine inicira taj odnos svet i mi. Mi se bavimo dijasporom kao elementarnom temom, ali nam je strašno važno da razmišljamo kako žive naši ljudi u sredini koja im pripada, šta je u toj sredini specifično, pa tako šta čini i naše ljude specifičnim. Od samog starta emitovanja tokom 2009. godine emisije Bez vize plenile su pažnju gledalaca. Autori Maja Martinović i Vladan Jočić na veoma suptilan način povezuju najveće atraktivnosti Francuske sa životom i radom naših ljudi koji predstavljaju srpsku dijasporu u tom delu Evrope. Baš taj odnos svet i mi imat ćemo prilike vidimo u narednoj emisiji kada pričamo o Guči. Naime, u Parizu smo snimili veliki koncert Gorana Bregovića, zatim koncert francuskih muzičara koji sviraju muziku Guče, a na licu mesta u Guči se bavili strancima. Tako da želimo da otkrijemo zapravo kako izgleda Guča viđena očima stranca. Zima u Savoji, srećan spoj, govorite li srpski, figure, Normandija, Srbija u Parizu, večite vrednosti, iza kulisa Roland Garrosa, samo su simboličan broj navedenih naziva od gotovo 70 do sada emitovanih emisija. U rasponu široke lepeze tema, od istorijskih do dnevno aktuelnih portretnih emisija o velikanima, ali i o sudbinama takozvanih običnih ljudi, autore Bez vize kao da ne napušta onaj početni izazov, ambicije i entuzijazam. Ja se iskreno nadam da još godinama neću biti zadovoljan time što je serijal Bez vize u stanju da da, jer onda bi nestalo iščekivanje, nestala bi kreativnost. Naravno, svi početci su teški, ali kada postoji nešto što bi moglo da se nazove kvalitetnom obostranom saradnjom, onda taj rad predstavlja jedno istinsko zadovoljstvo i daje nadu za veće očekivanje. Možda i nije tako jednostavno opisati serijal Bez vize, no jedno je sigurno. Upravo spoj nepresušnih ideja i strastvenog stvaralačkog zanosa koji se osjeća u svakoj izgovorenoj rečenici i svakom snimljenom kadru čini ga jedinstvenim i posebnim.